prvo možda i najvažnije, nismo te baš vidjeli nešto ovaj, u ovim okupljanjima, kako si, jesi li zdrav, jel treniraš punom parom? Treniram ovaj, punom parom, kao i svi ostali, ova dva dana i dva i po dana ovaj, na sreću. Svi smo zdravi i spremamo se za obaveze koje donose. Kako si pratio ono što je do sada reprezentacija radila, naravno po ovim prozorima u kvalifikacijama za svetsko, šta očekuješ u ovom narednom prilikom u Italiju, mislim na Grčku i Tursku? Da, pa normalno da sam pratio svaku utakmicu što u prozorima u toku sezone, ali i ovom posljednjem protiv Letonije i Belgije. Ništa, ovaj, situacija je takva kakva jeste, da pre samog evropskog prvenstva svi moramo da razmišljamo o utakmici sa Grčkom i Turskom. Važnost je jako velika, praktično svaki od narednih šest utakmica, s obzirom da moramo da obezbedimo svetsko prvenstvo i samim tim i olimpijadu, tako da znamo važnost utakmica koje dolaze, iskoristit ćemo ih ovaj, kao ozbiljnu pripremu za evropsko prvenstvo, ali ovaj, u ovom trenutku najvažnija priprema za nas. Mislim da se trenutno i spremamo za te dve utakmice protiv Grka i posle Grka. Kao neko sa prilično dugim stažom i karijerom i neko već veliko veteran u ovoj ekipi koji dolazi, koliko je ovo leto specifično za košarkaše, kada je reč o drugim napornim sezonama i o ritmu kvalifikacija, onda jedno veliko takmičenje koje ide odmah od toga, koliko ste puta imali zapravo prilike karijere zaista na jedno ovako leto? Pa, ne znam što misliš, ali duga je pauza bila, prilično. Ja sam imao tu povredu iz finala ovaj, domaćeg prvenstva, tako da sam ja svakako napravio jednu od dužih pauza u karijeri tokom leta, ali generalno kasno prvenstvo mislim da je dalo priliku svima nama da im malo odmori i da se spreme za prvo ove kvalifikacione utakmice, ali ovaj, nakon toga i za evropsko prvenstvo, ali zbog određenih pravila koje pre svega NBA liga ima i tog limita kad igrači smeju da počnu da treniraju. Opet nemamo puno vremena da se spremamo i uigravamo, ima dosta novih momaka, dosta nas koji nisu imali priliku da igraju zajedno, ali mislim da smo svi motivisani i željni dobrih rezultata i da za sad, za ovaj kratak period, radimo dobro. Rad sa selektorom Svetoslavom Pešićem za sada, kratko vreme sada, ali da sam priliku ranije da upoznaš. Nisam imao priliku da radim sa selektorom, s obzirom da praktično živimo u istom gradu i da imam ovaj, neku vezu sa porodicom Pešić. Viđamo se ovaj, u Minhenu i razgovarali smo tokom cele godine, ali mislim da je jedan od naših najtrofejnijih i najboljih ovaj, trenera i sigurno dosta znanja može da prenese na sve nas. Hvala ti. Hvala.